Šok Dragana Mitar se osamila sa Lepim Mićem koji ju je savjetovao šta da radi sa Edisom Fetićem, a šta sa Vladimirom Tomovićem. Ona ga je šokirala tajnom koju mu je rekla i zamolila ga da ne spominje nigde, misleći da ni kamere neće zabeležiti njihov razgovor. Pitao me da li hoće da sudam za njega, prošla putala je Dragana Lepo Mić. A gde je tu razvod, pitao je Mić. Pa u džamiji možda se venča sa četiri, rekla je on.